se. Sjećaš šta se? Šta ti vidim? Šta ti vidim? Meni nije dobro. Vidi. Sale, sad si se napio i nikad više jaja da ti odsečem. Sjeti svoja batu. Meni moje trebaju da... Čući. Krsi. Tako, da mi ne bije to sad u oči. Sunce jebalo te sunce. Pa nisi stisnuo slušalice. Ma, stisnuo sam ti. Tuče tu pre nešto. Tuče. Tuče tu da kaj jebe nešto. Ovako radi bat. Evo, prekinuo se. Da se prekine. Da ti demonstrirano bat. Čekaj. To jest. Ti smeta moja noga? A? Ti smeta moja noga? Sigurno. Pa onda ovako opet. Čuti, bre. Čuti bre. Tišina. Sviđa ti to? Ma neće da ti se javi, bre. A mene mi se javi bre. Mene nešto da se zeba. A koga zoveš? Nazovem njenu sestru. Kako se zove beše? Čekaj, pročitam. Umeš da čitaš? Moguće. Kaj si bre to sunce ne voli mene? Nije sunce. A evo šta je koje sunce ti će meni kaži? Ne, ovo je Photoshop za tebe. Ja znam šta je sunce. Saša, To je sunce. Saša, skini tu jaknicu sa ramena, to je moje. To je moj kožan jak, ne bi mi kurac, aj beš tamo. Čiti se sad. Tišina. Tišina, Tišina. tišina. Što ovo? Ma ne, mora s ovom ruku. S ovom ruku neće funkcionati. Tako. Ššš. Prekini. Evo, Prekini bez sušti bre. dobro, prekinula sam. O, I pa to gdje mi se potpišeš? Daj mi da se potpišem na zid. Evo ti, tamo. tamo, na žuto. Evo, osvetlilo sam ti. Daj to sunce ovom. Evo, ne može bliže. A sigurno smijem se potpišem na zid. Evo ja sam se potpisala. Sve. Piši bre majku ti bre. Smej sigurno. Piši bre budalo jedno. Dobro pa to. Nemoj se pišeš da... Piši. Ja napišem ovo idem da kaj, baš. Ne ide s tim. Majte. Pusti. Samo neka piše. Kako se on beše zove, ja ga umati. Saša. Saša je. Pera. Tako. Tako. Jebote, bez ovo je napisao. Jo, daj mi te majke. Jebote, pa pera. Zoveš se Saša, idioto. Budi mira. Budi. Budi me te jebo.
Ovako mnogo bolje, jebemo mater. Jel je? Još. Ajde da pričam. Kako ne god. Ajde se pričam. Ovako da ti pričam jedno lice. Ajde. Pa ne diraj se. Pa mora tretiram me. Bio je jedno. Kada si preskućno se ono Ne mogu da ga gasim. Ajde pičku. Hvala. Bio je jednom jedan sam. Jebote, da ti jebo u dupe. Ćuti i slušaj. A čekaj, stani. O Bože. Ja ako ne budem kero večeras, ja hoću da poknem. Ja mogu da... Hoću. Znate ja, ako će sad me vodim, tamo je ovdje. A gdje da me vodiš? Znači, Pa šta hoćeš? Kaži gdje me vodiš. ne prvo ovo ljudi. Ali da budeš na pravu nogu. Ne, to ovako ide. Ne čekaj, samo da uzme cigare i jako. A gdje idem? Ej, nešto ja ću ostanem ovdje. Čekam vas. Vodim te sve. Idem u selo da kažem. A, ne u selo, više. Ajde ću u selo da jeb. Hoću u selo da jeb. Vuci patike. Daj mi drugu batiku. Nešo, imam dozvolu da ovo ide na face? Da. Obavezno. Idem u selo šta kažem. Ide odmah. Ovo ide odmah. Kada sam vato sam svega 2 puta u životu. Hoću 3. put po srpski da bude. Znate, volim da. Onda karam jo. Gdje su ove šibice? Ej, ne znam. Ovdje nemaš ništa. Nemamo polja. Aj makni se. A? Aj makni se. Snima tvoje dupe. Ko? Pa kamera. Pa tražim šibice. Pa to nema. Ale, gdje si pojao šibice? Jebem. Se javim ga. Idem da karam jo. Jel imaš u paljaškom cestu? Idem da karam jo. Sve ima da je karam. Ej, traži ti buđe jednu cigaru. Kome? Buđe. A gdje je on? Pa kući, kad krenem da mu ponesem. Da. Buđu. To ko? Pa gdje će me da palim sad? Čekaj, vato meni mogu toplo, znaš. A? Meni mogu toplo. Dobro, jel imaš ti paljačni? Ne. Ovo je put. Da će me jo. Pa ću ja da jebem i tebe i nju. Ovo si skida skroz. Zustavi ga. Znači idemo zajedno. Nećeš tako da imaš. Ajde da jebem jo. Jebem ti koji sam faks. Daj mi telefon da zovem ja. Kod mene je telefon. Bacio si ga. Jebem patike, bre, jebeš patike. Jo. Ovo si ih naopako. Nije ni čuto što te žuljaju. Pa to mi je patike. Idi mi. Samo sedi minut da nađem samo Majke mi patike. da jebem jo. Saša, sedi. Ovo je da ti paljač. Saša, sedi, obugi lepo patike. Odmah. Pa nisi žuljaju. Obrni ih. Sve sam ovo da nađem. Obrni ih. Obrni ih, neće te žuljaju. Sedi. Za meni Sedi. kao kad menjaš bicikl. To. I noge da zamislim. Čekaj, ja ću ti zamijeniti patike. Ma ti ko misli da jebem jo. Na tebe samo Jovan ili ko misli? Nešo, jadan ti sa njim. Da jebem jo. Bože. Ništa Daj bez mi Porschea. telefon da zovem jo. Bacio si ga. Da zovem jo. Beži. Sale za taj. Jebem ti buda. Ustani samo malo. Idemo da jebemo. Idemo, ustani samo malo. On pobeže. On pobeže. Ajde, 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 idi. Idi. Telefon. Prekini, stavi pauzu sad. Sve ćemo da svedemo. Stani bre, jebem drugog. Ko?
ću da te jebem, ej. Alo, ludak. Ne drvo.